si više seka Aleksić nego Ana Nikolić, ja kažem. Jel? Da, da. Anči, kako je protekao ugovor? Jesi zadovoljna? Odlično. Bilo je poziv koji nisam mogla da odbijem. Evo, gospođo, vi možete slobodno da prođete, da ne čekate. Da vam poziv. Poziv koji se ne odbija, ne kažeš? Ne, stvarno, bila je ponuda gde nisam mogla da kažem ne. Čekaj, dobro. Nego sam da do kraja bez razmišljenja. Reci mi, kako si odlučila da dečka uvedeš u... Sada stavim bubicu ovde jedno, jer oni su krenuli da snimaju, a ja želim dobar zvuk. Dobro. Ti reci da može. E, reci mi, kako si odlučila sa dečkom da uđeš? Pa više on je bio za... On je bio, okej. On je više bio za, ajmo, mi smo za elitu, mi smo za reality, mi smo za javno. Dok sam ja bila ono kao, jo, čekaj, stani. Jer da sam htela to. Ja da sam to htela. Evo, kavaljer je dono vodu, čekaj. Ono, ja dve, to... bre, jaoj. Da prska. Ja da sam to htela ranije, ja bi to ranije tekao, nisam napravila bum, ali on me nagovarao. Ja sam je nagovorio lično. Dobro. Bila mi je želja da uđemo zajedno, da pokaže sebe u pravom smislu, a da, i da, ono, da se... Da zajedno planemo, da plane bre planeta, ne planne Srbija. Dobro, to će da bude stvarno veliki haos kada se vi budete pojavili. Vidim vam burme, ste vi venčani? Nismo venčani. Ali imate identične burme? I ja imam kuć, tako mi ne ide u styling. Aha. U styling mi ne ide. A ne, mera zbog svog stylingu da snimim. Dobro. Evo ću ti pozemim ja da vidim. Nemoj da mi pozemiš tvoj prsten. Dobro. Čekaj, imam sad da pitam, evo, smo za branika. On zna za ceo proces koji si prošla. Da li ste se upoznali možda pre tvog procesa? Nismo. Pre vas kog trenu ili... Ne, sve kad je odradila, upoznali smo se. Bilo mi u početku ono, toplo, hladno. Ali, prihvatio sam Anek, pucao, ljubim je u pičku, bre. Znači, kako ste se upoznali, preko te mreže? Preko Instagrama. Preko Instagrama smo se upoznali. Ko je prvi koga? Ja. Imam još golažnu poruku. Da. Stvarno. Šta je rekao? Poslije, čujete? Kaže, čao, ja sam Stefan Gorda, vidio sam tvoj profil, jako mi se sviđaš, jesi zainteresovana za jedan dejt? Kažem, gledala prvo profil, kažem, okej, okay. Kaš prvo vidio pozit. Vidjela lepe okice, plavi. Evo, istoči, plave oči, bre! Na, majko, gledaj, izumiraj, bre! E sad kad smo kod toga, vi ste znači zvanično vezi. Da. Mi su tvoje prihvatili Anu, najnormalnije. Njegova majka došla kod nas, eno i sad kuće. Da. Nas sa radom piju kafu. Stvarno. Piju kafu, čevrljaju. Idu shopping, uživaju. Da. Wow, to je stvarno jedna velika porodica. Tako je. Yes. E sad, da li te možda negde pokolebava to što znaš da ne možete primati dete? Da li ćete usvojiti dete? Moja mačka, bre, možda ima i petoro deca ako hoće. Nek rađa, ima da rađa, bre, u realiti, u javnu. A naravno, želimo da postanemo roditelji. I znači planirate to nekako sranje, možda posle realiti. Da. Kad da. Ste, ili su moga pajku možda. A može u realiti, nikad se ne zna. Mi čekaj, ti radimo na tome, pa šta bude, bit će. Kad kažeš, nije vam problem, možete da imate seks pred kamerom? No. Stvarno? Pa nema da. Tabu, zašto? Zašto naravno. Da ne? Ulazim sa dečkom, ja neću da. Imati seksa, ne znam kim sam dečkom, tako da... Bit će, na koji način ćeš ga braniti od potencijalnih zavodnica? Koji je nekako tvoj način da staviš garis na to? Pa znate kako, kao što ste malo pre rekla, lakav profil, imam stavi. Tešku ruku. Lakav da, da. Imam da. Tešku ruku, ne boj sam da se kače, jer... Boga mi ne garantuje. Nema garantije. Ana, mnogi su ušli sa onako stabilnom, jakom vezom, sa brakovima, mnogi su se unutra raskantali, da. Da li se možda plašiš da ga neka devojka ne otme, ne muva, ne prilazi mu, da on ne popusti? U toku sam, znam nažalost šta se sve izdešavalo, pratila sam, jako mi je žao što nisu uspeli, ali mislim i daj Bože da im ja budem primer, pa da im pokažem kako se to radi, pa da dođu kod mene na savjet. A šta bi ti uradila njemu kada bi te prevario pred na tvoje oči? Ne bi mu bilo dobro. Jajca bi mi stigla. A čekaj, a jel bi stvarno bila spremna na diskvalifikaciju i na sve? Pa na sve bi bila spremna. Samo da dokažem ono bolje i da ga dovedem na restart. Na fabrička da ga vratiš. Tako je, na fabrička. Kao kompjuter kad restart došao nakon... E sad da vas pitam, šta voliš kod nje najviše? Šta je ono što najviše voliš kod nje kao... ovakve žene. Ona je ipak posebna žena. Znaš šta volim? Volim sve njeno, volim pičku njenu, volim sise njene, volim sve njeno.
Dobro, kad si rekao to dole, ajde, ne kažem ja kako si izražaš. Kako to izgleda, evo, tvoja mama opisivala. Da. Da. Mislim, možda je neprijatno da pitam, ali se ljude zanima. Pa znate kako, izgleda sasvim original, 100%. Naravno da ću tamo gola da se kupam. Ja ću da vam kažem. Jer ne želim tamo da se kupam u kupače. Jer sam ja konačno zadovoljna svoj telo i srećna. Što bi ja krila nešto? Ja nemam što da sakrijem. Malu kilometražu ima ljudi. Nema ove ostale bre po 1,2 milijuna. Kilometra, sad čekaj, kad si rekla kilometraž, kada si se operisala, naravno došlo je do toga da izgubiš i nevinost prvi put, kao da, žena. Kako se to desilo? Ne bih se to da. Ali bilo je. Kako je bilo iskustvo? Pa i lepo i volno. E sad znamo da i ti kao, kada si naravno promjenom pola, moraš da imaš često, stalno te treninge, moram. Da to ne bi zarasto i tako dalje. Debilitator, da, evo zašto imam čoveka, zašto će da mi skupi? Zašto ima? Mora da to održava, jer ti ako to ne održavaš... Zrasta, kao i svakoj ženi, naravno. Da, i onda to boli, i ne bi tamo sad da me boli. Ako ne održava ženu redovno, nema od tog ništa. Tako je, tako moraš je. Dobro, čekaj, ja se nećete pokrivati pokrivačem i to, ili ćete biti? A pokrivaćete da se. Ako ne kresneš, prelazi pod komšije. Na vreme, ako ne kreseš, onda u komšije. Da, tako je, tako je. I onda ne budu zvoliti. Za njenu, da kažem, giclu, mislim, minđu. Dobro. Ona je prenula ljudi. Elastična, po meri, izrađena, tako da ne skireš. Dobro ti neguješ, to mora da bude. Pa negujem pre od jutra do sutra, svaki dan. E sad, ono što isto ljudi mora da znaju, je to sad osjetljivo, da li je tu moguć grubi seks ili to mora da bude sve osjetljivo? Zahvaljujem svom hirurgu da je on odradio za desetku. Znači, bukvalno mogu da imam odnose kako ja budem na telama, ili da, ono, kažem, jače, manijače, ili ono u spori malo. Ali im sve najnormalnije. Šta je i sa Ivanom? Ivana je jako srećna. Dobro. Ivana također kao i ja. Neće da ulazi u reality, odmah da kažem, zato što se ona bogato udala. I njoj nije potreban reality. I jako je srećna. Odakle je muž? Iz Frankfurta. Iz Frankfurta? Da, ona tamo živi. Tamo živi. Venčali su se kao što ste pravili. Da, da. Tako da, to je svi. Bravo. Kad ćete vas dvoje da sklopite brak? On, znaš šta kaže? On kaže, ja želim u elitu da te oženim. Da, pred ono što ona ima lepo prenos, taj već. Pa čekajte, tamo su uglavnom ti brati. Lepo Lukić, ona kao si. Lepo Sava. Lepo Sava. Odlično. Šta vas plaši? Da li se plašite tih nekog napada koji je tebe da si muško i tako dalje? Bojiš toga ili ćeš im samo izgledati? Kad sam gledala žene su veće muškarci nego ja. Da. Ja sam za njih žensena, prava dama, seksi, elegantno, ja sam za njih prepremija. Kad vidim neke tamo po glasu, pa misliš, zatvorim mu očima, kaže da je muško. I pedantna si, noge su vrlo aljkave, vidjet ćeš kako prljaju unutra sve i propašćavaju i tako dalje. Ali po tome će svako dokazati ko je kakav. Kako je domaćica, to sam treo da pitam. Domaćica? Vidi zle. Kad smo se upoznali imao i 80 kg. Zviš kakva je domaćica? Sad ima 105. Pa to znači da kuvaš dobro. Stotka! Ali ti vodiš računa o sebi. Kako ti uspeš da održiš liniju? Zahvaljujem. Ako ja održavam liniju, tako i ona... Jedan pa zajedno trošim. Dobro, super. Odlično, onda mi čekamo da vidimo kako ćete se vi unutra provoditi. Evo koleginice. Da li ste vi kao par imali neke zahteve u smislu zajedničke? Rekla si da si ti zadovoljna u uslovima. Da li si ti imala neke zahteve koje si želela da ti budu unutra? Naravno, jesam. Imala sam svoje zahteve. Zajedničke? Ne. Posebno svoje zahteve, jer sam ja imala malo više privilegije. I... Ko može sa Željkom Mitrović, ne može niko s njim, tako da... Može. Ne može niko s njim. Pomoć zbog baba. Šta je ono što tebi recimo trebalo dodatno? Frizer, šminker? Ne bih po tome, zato što su to neke privatne stvari, tako da... U kojima ne bih da priča? Ali su sve ispunjeni moje uslove, tako da... Imaš najboljeg frizera, to moram da kažem. Hvala, da, moj frizer, da Stefan Milanov. Tako, Stefan Milanov. Da li si posti imao da možda dolazi da te pritira unutra? Nisam, ali naći ćemo neko rešenje da mi to sredi, jer Stefan najbolji. Sad si bila kod njega, evo da ga. Sad sam bila kod njega. Danas. To moj drug, kog ja puno volim. Pozdrav za Stefana Milanov. Tako da, biće. Odlično, mi vam želimo puno sreće. Hvala lepo. Hvala vam. Samo da vas snimimo.